Gospodine Tošiću, da stavimo tačku na ovu mučnu sezonu, govorimo o prvom timu, a potom ćemo i o podmatku. Ostala je posljednja utakmica protiv Dubočice. Sve znamo, sve nam je jasno šta se događalo i meni samo ostaje posle toliko godina praćenja fudbalske igre da verujem da će konačno iduće sezone sve biti čistije i da će se igrati fudbal. Posljednja utakmica protiv Dubočice, kao proizvod svega što se događalo, ostalo i malo igrača. Nadam se da ćete skrpiti tim za nedelju. Pa, kao što ste rekli, mučna polusezona, u stvari cela sezona je za nama. Pogotovo ovaj drugi deo gde se igra bez neke takmičarske ambicije. To je najteže za igrače, da igraš fudbal, a nemaš motiva, nemaš razloga da nešto juriš, pobeđuješ kad se zna ko je prvi. Da ne možeš nikako da dostigneš taj cilj koji si zacrtao. Ili igraš utakmice u kojima ti kažu da ne možeš da dobiješ. Tako, i to se dešavalo na 50% gostovanja. S druge strane, mi ćemo da izađemo pred pirotsku publiku sa ovih 12 igrača koje imamo. Odigrat ćemo jednu utakmicu, tradicionalno nam je već Dubočica protivnik u zadnjem kolu. Tako da nadamo se da će se odigrati dobar fudbal ovde, da pirotska publika koja dođe, tih 20-ak gledalaca, mogu da provedu to popodne u prijatnoj atmosferi. Bilo bi nam potrebno dosta vremena da kažemo ko sve ne može, to je jedan deo, i drugi deo. Vi ćete ponovo deliti, u subotu podmladak ima utakmicu protiv Napretka iz Kruševca. Tako, i podmladak, u subotu igramo tu utakmicu, poslednje kolo. Mi smo izgubili sve šanse, ukoliko pobedimo, na kraju će da ispadne da ispadamo iz lige zbog tog jednog boda koji smo mogli smo u Kraljevu, znači da izdržimo još tih zadnjih dva minuta, pa smo onda mogli u Užicu da pobedimo, pa smo mogli ovde kod kuće sa OFK-om, znamo kako je bilo. Tako da propustili smo sami nekoliko prilika, s druge strane i drugi su nam pomogli da ne dođemo do tog cilja. Ali nećemo da kukamo, idemo dalje, može da se desi svašta, tako da mi igramo tu utakmicu pa vidjet ćemo šta će biti, da li ispadamo ili ne. A šta tu ima u igri, su možda Novi Pazar, Brodarac, nešto beše tu na tabeli? Pa ne, bodovno ispadamo sigurno za jedan bod, ali sad tu postoje neke, nisu plaćali neki klubovi neke stvari, onda neko možda ne želi da uđe u viši rang, pa se nadamo da jedino tako možemo da ostanemo u ligi. Inače, a to kao vojnik u skraćenju? Pa tako, inače bodovno ispadamo sigurno. Dobro, što se tiče podmladka, da li ste tu kompletni? Da, kompletni smo, svi imaju prava na nastup. I s obzirom da se igra u subotu, svi će konkurisati za tim i kasnije u nedelju ćemo priključiti prvom timu da popunimo tu klupu i dva bonus igrača.